Politano. Vratili su se, postavili već futboleri Crvene zvezde. Moraće u defanzivu da se vrati i Ruiz, Ristić i Biondini. Biondini, međutim, odliči Mihajlo Ristić. Igra se dalje. Manjaneli. Politano, Politano još jedno pokušava, stativa i bit će 1-0. 1-0. Berardi. Ponovo je šutirao Politano. Na kraju Berardiju nije bilo teško. Pogledat ćemo još jednom Politano. Mnogo prostora. Prva loša intervencija Damira Kahrimana. I za nesreću lopta na nogu Berardiju. 1-0 vodi sa solo. Još jednom. Činjenica da je lopta odskakala. A pogledamo iz ovog ugla. Nije uspeo Kahriman da interveniše Berardiju. Politano. Politano i Cvetković. Još jedna opasnost. Nema ofsajda, 2-0. Politano. 41. minut. Crvena zvezda je sada u ozbiljnim problemima. Početka utakmice Politano je taj koji pravi probleme po levoj strani, rekao sam već, često voli da ulazi u sredinu i sada je sve ovo izgledalo tako jednostavno. Još jednom Politano, asistirao je, čini mi se, Berardi. Radi se o klasičnom napadaču, dugo je i on u Sasuolu. Išao je ranije na pozajmice. Nije lako Falcinelli u ovakvoj konkurenciji Berardija, De Frela i Politana. Ranije i Sansonea. Falcinelli, šansa, 3-0. De Frel. Minut, Gregoar De Frel postiče gol, ponovo jedan timski rad futbolera Sasuola. Teška situacija, vrlo teška za futbolere Crvene zvezde. Duncan tek što je ušao u igru praktično. Falcinelli je upisao asistenciju. Prvi kontakt sa loptom bila je asistencija daleko Fibel od De Frela. 3-0. Slavoljub Srnić uskoro ulazi u igru.